Nastavljamo mozaik, pričamo o sportu u narednim minutima i to s razlogom, s obzirom da ponovo imamo fudbalsku euforiju u gradu, s obzirom da su fudbaleri Radničkog uspešno počeli Superligu, iznad očekivanja možda, dve utakmice, dve pobede, evo, navijači već skandiraju, hoćemo titulu, ali naravno suviše rano o tome govoriti. To samo pokazuje koliko Kragujevac voli fudbal i koliko su želeo fudbala posle ove korona sezone. U narednim minutima pričat ćemo sa, možemo reći, slobodno glavnim kreatorom ove ekipe Radničkog, Slavkom Perovićem, sportskim direktorom. Slavko, dobrodošli. Evo, posle 10 dana ponovo se vidimo u studiju. Ali pre 10 dana izjavili ste da Radnički vuče prave poteze, da imate probleme, da možda rezultati neće doći u pravi čas, ali da stojite iza svega. I imamo sada dve utakmice, dve pobjede, sigurno ono što sve nas i vas može da radi. Pa da, pre svega hvala na dobrodošlici. Što se tiče početka sezone, da, rekao sam pre 10 dana da kada je bilo dosta nekog nepoverenja u javnosti i dosta drugačije situacije odnosno na danas, da vučemo prave poteze i da potpuno verujemo u to što radimo. Imali smo u tom trenutku, kao što sam i rekao, dosta kadrovskih problema. Smisleno smo zakazivali neke prijateljske utakmice koje su dosta sa jačim protivnicima nego što je nivo naše lige. I onda se stvorila jedna onako loša negativna slika o celom klubu i o našem poslovanju, ali ja sam stvarno neko ko maksimalno stoji za svih svojih poteza i nema problem sa preuzimanjem odgovornosti. Tako da, uz pomoć svih saradnika i svih ljudi koji su učestvovali u stvaranju i koji će učestvovati u stvaranju jednog novog Radničkog, eto, napravili smo jedan dobar start koji je sigurno podstrek za neke naredne nedelje i za neke naredne utakmice i za naš dalji rad, ali nije ništa što bi sada trebalo da nas odvede u neku euforiju i nešto što o čemu bismo trebali preterano puno da pričamo i da slavimo, zato što pravi rad je tek pred nama, pravi izazovi tek predstoje i mi smo na jednom dugoročnom putu koji se ne završava posle dve nedelje. Da, tek je početak sezone, ali primetna je ta euforija kod navijača koji su zadovoljni igrom, što je ovako lepo čuti na startu sezone, uprkos svim problemima. Međutim, pojavili su tu i neki novi igrači koje ste vi lansirali. Dakle, Trifunović je došao letos, Blagojević, igrači koji pružaju zaista dobre partije na terenu. Pa tako je. Ja kada sam došao i za vreme celog mog mandata ja sam ponavljao jednu istu stvar, da će Radnički poslovati drugačije od ostalih klubova i da ćemo predstaviti nešto što u Srbiji ima malo klubova ili nije predstavljeno. I ne znam, verovatno dosta ljudi to nije shvatalo ozbiljno i dosta ljudi nije razumelo kako će to da izgleda i na što tačno mislim. Pa samim tim i kada smo krenuli u tu neku svoju viziju, bilo je dosta nepoverenja iz razloga što ljudi dosta teško prihvataju promene. Bile one pozitivne ili negativne, ljudi su navikli da žive i da rade u jednoj ravnoj liniji i da to funkcioniše na taj način. Tako da ja se nisam opredelio za to i naš klub nije opredeljen da, što se sportskog dela tiče, funkcioniše na taj način, nego smo hteli nešto novo, da predstavimo Srbi da može i malo drugačije od onoga kako se trenutno radi. Tako da dovedeni su igrači koji, velika većina njih, pogotovo tih mladih igrača, nigde nije dobilo šansu. Trifunović nije dobio šansu ni u Radu, ni u Radničkom iz Niša. Znači, došao je kao neafirmisan igrač. A vi ste prepoznali njegov kvalitet, tako? Blagojević takođe. Sad, ne kažem ja da će ti igrači neće imati oscilacije i da će oni su sad odskočili neko od njih, jednu utakmicu, neku drugu utakmicu i da će svaku utakmicu biti na vrhunskom nivou. Ne, sigurno će da imaju oscilacije, oni su mladi igrači. Ali ono što sam je rekao, to su profili koji su zanimljivi Evropi i profili koji su pravi profili, koji mogu da donesu kvaliteti, koji mogu da donesu neki profit i neku zaradu fudbalskom klubu. Tako da i u buduće ćemo raditi na tome da prepoznamo nešto što drugi klubovi nisu prepoznali i da ih kroz naš klub i kroz Radnički iz Kragujevca plasiramo na fudbalsko tržište i na taj način napravimo nešto što smo od početka želeli. Da, želja kluba je da zapravo dovodi mlade igrače i da zarađuje na njima, što je ovako svuda i svetu normalno, je tako? Pa tako. Koliko to izvodljivo
kada pitanje radi pa ja, i domaći fudbal? Ja mislim da je izvodljivo. Upravo je to i to sam malo pre i potencirao, da mi pokušavamo da pokažemo Srbiji da je izvodljivo nešto što dosta ljudi misli da nije izvodljivo. To je da mladi igrači igraju dobar fudbal, naravno, uz pomoć iskusnih igrača koji su kvalitetni i koje mi imamo. I nisam ni ja zagovornik teorije, niti mislim da samo mladi igrači mogu da iznesu sezonu. Ne. Kvalitetan mladi igrač mora pored sebe da ima nekoliko iskusnih igrača kao što su naši iskusni igrači koji u pojedinim trenucima trebaju da povuku celu tu priču i trebaju da pokažu i fudbalski i ljudski i u svim mogućim segmentima primer mladim igračima kako oni trebaju da stasaju, kako oni trebaju da prihvataju neke stvari i na kraju kako trebaju da pokažu taj svoj puni kvalitet. E sad, čekaju se ta iskusni igrači koji, naravno, čije iskustvo neophodno za ovaj rang takmičenja. Doveden je Rašo koji ovako relativno i mlad igrač, 24 godina, ali ima to internacionalno iskustvo, ali ste danas predstavili novog igrača, Dragoljuba Srnića. Dobro poznato ime u domaćem fudbalu. Tako je, pa opet kažem, kao što sam i ranije pričao i kao što smo mi iz kluba imali tu neku viziju, koja, kažem, je nekada nekome delovala kao da je samo šarena laža i kao da to ipak, kažem, neko nije shvatio, ali stvarno ne zameram, zato što opet znam da se u Srbiji postoje dosta obećanja i postoje dosta nekih priča bez ikakve osnove i onda su ljudi izgubili svakakvo poverenje, pogotovo u sport i u sportske radnje. Dobro, ali svi su na neki način i treneri i selektori, to samo pokazuje koliko je fudbal popularan. Tako jeste, da. Ali to je omiljena tema, to je normalno, i u kafićima. Fudbal ne bi bio fudbal bez navijača, fudbal se igra zbog navijača i to su neke normalne stvari koje ih doživljava sujetno i koje ih doživljava prima ka srcu, on njemu nije mjesto u fudbalu, tako da to je normalno po meni. Kao što sam rekao, referenca za dolazak u Radnički je da igrač bude ekstra mlad i reprezentativac u svojoj kategoriji da bi klub mogao da zaradi na njemu. Opet, mora da bude dobar profil koji je interesantan na evropskom tržištu da bi sutra mi mogli da zaradimo na njemu ili da bude igrač sa internacionalnim iskustvom ili sa, da kažem, zavidnim nekim superligaškim iskustvom da bi mogao da pomogne tim mladim momcima ili da bi mogao da nam donese neki instant kvalitet i da se tu napravi jedan određeni balans. Tako smo i formirali prelazni rok, kao što sam rekao. Prvo smo doveli mlade igrače koje smo želeli, koje su želeli dosta superligaša. Hteli smo da iskučimo pre ostalih superligaša da njih dovedemo. Onda te male iskusne igrače smo hteli da sačekamo zbog toga što svaki igrač na početku prelaznog roka čeka inostranstvo i mašta o inostranim klubovima i nekim većim novcima. Tako i sa Rašom i sa Dragoljubom Srnićem. Prvo je došao Rašo koji ima ozbiljno internacionalno iskustvo na Kipru, osvojio je Kup Kipra sa Ajlom iz Limassola. To je jedan klub koji je u top 3 kluba svake godine na Kipru i mislim da dolazi sa jednog mnogo ozbiljnijeg nivoa nego što je trenutno naš. Tako da očekujem da bude jedna stabilnost u odbrani i da nam da jednu novu opciju u odbranbenoj liniji. Što se Dragoljuba Srnića tiče, znate već svi da ima ozbiljno superligaško iskustvo. Da, Čukarički, Crvena zvezda. Da, Čukarički, Crvena zvezda, da ima preko 200 i nešto utakmica u Superligi i da ima i internacionalno iskustvo. Zadnje dve godine u Poljskoj, pre toga isto imao internacionalnu karijeru u Poljskoj i u Austriji, tako da mislim da će on svojim iskustvom i svojim kvalitetima sigurno da nam donese jednu određenu stabilnost, jednu određenu čvrstinu, jedan određeni autoritet na terenu, tako da mislim da i što se njega tiče smo napravili stvarno jedan odličan posao. Hoće li biti još pojačanja do kraja prelaznog roka koji traje do sredine septembra? Pa, znate šta, kao što sam i rekao i kao što svi znate, mi smo stvarno od početka priprema imali dosta malera i dosta kadrovskih problema. Ja volim da kažem uvijek može gore, ali stvarno nameštalo se sve i na pripremama i oko priprema onako da nam maksimalno oteža stvari. 6 igrača nam se povredilo, od toga 2 golmana, dobili smo 3. golmana,
Lekovića iz Rada, koji opet ne afirmisan golman i u kome smo opet prepoznali jednog momka koji ima jednu superligašku utakmicu za sebe. Evo, sad ja da vam pričam priču kako sam ja njega video, vi me ne biste verovali, to je na zagrevanju. I bio je junak u Lučanima. I bio je junak u utakmici i na kraju se i on povredio. Tako da, prate nas i dalje ti neki kadrovski problemi i shodno tome ćemo sada da sprovodimo prelazni rok do kraja. Mi, kao što znate, nemamo neograničen budžet i ograničeni smo nekim sredstvima, tako da ne možemo da se ponašamo kao pijani milioneri i da dovodimo šta god nam padne na pamet. Tako da to je sve jako odgovorno, pre svega zbog toga što je prioritet svih nas da klub bude stabilan i da se klub ne otera u neki duh kao što je bilo do sada. Tako da, što se toga tiče, mislim da i ova ekipa je jedna od jeftinijih ekipa u ligi, da smo mi stvarno napravili sa nekim minimalnim budžetom na sportskom sektoru jednu perspektivnu i jednu ozbiljnu ekipu, a da ostatak budžeta koji dobijamo od grada je plan da iskoristimo za neke infrastrukturne stvari i za neke projekte koji nemaju veze sa sportskim sektorom. Evo za kraj da čujemo, dakle, dve pobjede na startu, sledi meč u Kruševcu sa Napretkom, zatim dolazi Radnik i Surdulice, sigurno mečevi kojima će Radnički tražiti ponovo bodove, tako? Pa da, mi kao Novajlija u Superligi, pošto smo u jednoj tranziciji iz druge ligi u Superligu, mi ništa ne očekujemo, ali se nadamo. I maštamo. I maštamo o nekim stvarima kao što smo i maštali ova prva dva kola. Tako da ne bi ja sada postavljao neke prevelike ciljeve i ne bi davao obećanja kao što nisam davao ni do sada. Ja mislim da je najbitnije da zadržimo fokus, da zadržimo dobru energiju koja je napravljena u celom gradu i u klubu, vođena pre svega našim navijačima kojima bi se zahvalio ovim putem i koji bi stvarno istakao u prvi plan zato što daju momcima jedan neverovatan elan i jednu neverovatnu energiju i možda su upravo oni ti koji su preokrenili tu ekipu da od jedne ekipe koja na pripremama nije izgledala kako treba, da u Lučanima kada su videli 300 navijača koji su došli da ih podrži i da poginu za njih, okrenu tu utakmicu u svoju korist. Tako da mislim da uz njihovu pomoć i uz neku energiju koja prati trenutno klub trebamo da idemo iz utakmice u utakmicu, da se spremamo za svaku narednu utakmicu i polako, tek je početak prvenstva, dugo je prvenstvo pa ćemo vidjeti. Naravno, Slavko, hvala vam na gostovanju, pun uspeh u nastavku sezone, Televizija Kragujevac je naravno tu uvek uz Radnički, pratit ćemo i dalje vaše gostovanja i utakmice ovde. Hvala još jednom. Hvala.